oblači u ovu šumetinu. I mi je baba pričala da se u ovoj šumi krije drekavac. Eto ti je drekavac. A tu je on kad vam kaže. Vodio me jednom da mi pokaže gdje mu je poginuo čukunđet. Pazi, ovdje mora blizu da je i mlin. Ha? Gdje vrak? Ponesem ujutru knjige i ručak u torbicu ko da ću u školu. Pa kad naiđem pored šume, a ja, ti na drvu. Ma ne, kriću se ovdje ko što se krio i moj čukunđat. Idem ja u Ajduke. I ja ću s tobom. I ja? Šta misliš zašto sam ovoliki strah pojeo dok te nisam našao? Jel nas primaš, Jovanče? Primam. Šta ćemo kad udari kiša? Pa mlin. Unutra ne živi drekavac. Hajde ulazite, šta čekate? Šta ti bi? Pau, bola, zar ne vidiš pau? Kukavice. Da se smijete. Ako mislite da nam ovo bude logor, treba prvo mlin da se popravi. Vidite samo kakav je krov. Pun je rupa. Ja bih prenio sjutra svoju radionicu. Ja ne mogu dalje. Uj napred. Vrak ti, babo, osedlo znaš. Tebi tvoji radionici, a ti je pa jaka radionica. U njoj samo što nema još top s bradom i mađar sa štapom. Znaš šta sam. Ne mogu dalje i ne mogu da se citim. Hajde šuću, nakazit ćemo. Se barem malo odmorim, nego sam ajde. Eno je. Ko? Lunja. Bulji ko pečen vraf i ne trepće. Ajdemo. Samo pazi da ništa ne primijeti, jer budi siguran da će nas ona prva pronaći. A kako će nas pronaći ako je niko ne reče? Šta ja znam kako, imati ona nos, a to samo se uputi u šumu i njuc. Eto ti u sred logora. Ma šta njoj interesuje naš logor? Ona tebe gleda. Idi zavaraj trag pa dođi kasnije. U redu. Žujstri. Evo. Dakle? Samo ti idi, sad ću ja. Ajmo, Žuć. Gotovo je sa školom. Kad ne daju tebi, neću ni ja ići.
nikad nećemo stići. Kraj krčmice, kraj moje Dragane, ajde moce, ajde kušljovo. Ops. Čekaj, jer kušljo, da zalijem dušicu brljo. Ej, kršmaru, daj jednu. Čekaj, palo mi nešto na pamet. Ajmo kuše, opa. Ajde kušnjo, op. Kušnjo, kušnjo! Jao. Miš. Kud si pošao? Za tobom. Vraćaj se natrag. Neću. Vraćaj se. Jer ako te... Drška, Šućo! Drška, Šućo! Drška, Šućo! Jo, ujede! Poludi! Stop! Ježi! Stop, cipela! A Drška! O, kako to bilo? Da Bog te! Alo, Šućo. Šta ćeš sad? Bjež od tale. Neću. Aj, ne da siđem. Ne bojim se ni tebe, ni tvoje čukeletine. Aj, Žućo, pričekat ćemo. Aj, ne da siđem ni za 100 godina. Aj, Žućo, pričekat ćemo 300 godina. A ja ne da siđem ni za 1000 godina. Aj, Žućo, pričekat ćemo 1000 godina. A ja ću se na drvetu oženiti, pa da vidiš kad te pojure moja dječurlija štapovima, oho! Ej, moj Žućo će se oženiti, pa da vidiš kad će te nad zoku.